Dobrodošli u još jednu emisiju Otvoreno svemu Ozon Presa. Naš i vaš današnji gost je gospodin Vuk Jeremić, predsednik Narodne stranke. Gospodine Jeremiću, dobrodošli. Hvala na pozivu, bolje vas našao. Aktualna poslednjih nedelja i meseci jeste priča o Kosovu i Metohiji, opet je u centru pažnje, intenzivirali su se ti pregovori, stigla i ponuda francusko-nemački sporazum, ste odlučno protiv toga, bili ste i na protestu u Beogradu, a poslednjih nedelja i prikupljate potpise za održavanje referenduma. Pa evo, moje prvo pitanje bi bilo šta bi rešio referendum sve i u čemu bi se razlikovao onaj referendum koji smo imali 98. godine. Pa za početak da kažem da moj utisak iz Čačka, pošto sam danas ceo dan proveo u Čačku, razgovarao s ljudima, bio je pijačni dan i velika je fluktuacija bila ljudi, mi smo delili flajere, informacije, ja sam razgovarao sa puno ljudi koji su tu prolazili. Za početak, ogroman broj ljudi ne zna šta zapravo piše u francusko-nemačkom planu. Francusko-nemački plan za nezavisnost Kosova i Metohije, na koji se Aleksandar Vučić, na koji Aleksandar Vučić dao usmenu saglasnost, predviđa da Srbija i Kosovo budu jednaki u međunarodnom prostoru. Ako je Srbija država i pristaje da bude jednaka sa Kosovom, to znači da Srbija pristaje i da Kosovo bude država. To je prva stvar. Druga stvar, francusko-nemački plan za Kosovo i Metohiju predviđa da Srbija ne blokira članstvo takozvano Kosova u bilo kojoj međunarodnoj organizaciji. Jedna od tih organizacija su Ujedinjene nacije. U Ujedinjenim nacijama stolice imaju samo države. Dakle, francusko-nemački plan je plan za nezavisnost Kosova i Metohije sa kojim bi se saglasila Srbija. 24 godine je prošlo od agresije NATO-a koja je dovela do toga da se povuče srpska vojska i policija sa Kosova i Metohije. 24 godine neki od najmoćnijih zemalja sveta čine sve da podržave Kosovo i očigledno je danas da bez saglasnosti Srbije do toga ne može da dođe. Francusko-nemački plan je upravo to. Podržavljavanje Kosova, stvaranje države. Kosova sa saglasnošću Srbije. Jedini način da se to spreči, s obzirom da je na taj plan predsednik Srbije Aleksandar Vučić dao saglasnost i krenuo u sprovođenje tog plana, je da mu neko zaveže ruke dok ne bude kasno. Jedini koji bi mogao da mu zaveže ruke je narod koji je, uprkos tome što nije dobro informisan, uprkos tome što je sluđen propagandom sa nacionalnih frekvencija, uprkos tome što žive ljudi jako težak život, narod je preko 80% protiv toga da Srbija prizna Kosovo kao državu. Dakle, referendum bi bio jedini način da se to javno raspoloženje naroda pretoči u čin koji bi imao za svoju posledicu vezivanje ruku Aleksandra Vučića, da ono što u tom francusko-nemačkom planu piše, da sprovede u delo tačku po tačku. I dokaz da je to tako je da je praktično sprovođenje u delo tog plana već počelo. I prošle nedelje, ili ove nedelje ako hoćete, za pre manje od nedelju dana, prva tačka je sprovedena u delo. Prva tačka koja je predviđena francusko-nemačkim planom i Ohridskim aneksom i sprovedena u delo. A to je da se Srbija saglasi sa takozvanom deklaracijom o prisilno ili prinudno nestalim licima tokom ratnih dejstava 1999. godine. Eto, samo na tome da ostane, pa je dovoljno štetno. A znate zašto? Zato što je time Srbija otvorila pravni put za astronomske tužbe kosovskih Albanaca za ono što se dešavalo 1999. godine. I ukoliko im srpski sudovi ne budu dosudili tu odštetu, ovim se stvara pravni osnov da pravdu zatraže na međunarodnim sudovima.
Dakle, mi pričamo o stotinama miliona, možda i milijardama evra, odštete koju bi Srbija kao posledica, evo, ovog francusko-nemačkog sporazuma, tek prva posledica, nakon svega par nedelje nakon što je krenulo njegovo sprovođenje, bi mogla da ima. A gde je tu članstvo Kosova u međunarodnim organizacijama? A gde je to, gde je to priznavanje svih dokumenata Kosova i otvaranje ambasade u Beogradu, takozvano Kosova? A gde je tu precrtavanje granice na Balkanu i potencijalno stvaranje Velike Albanije, koja, ukoliko ovaj francusko-nemački sporazum zaista bude sproveden u delo, će postati realno za svega nekoliko godina. Tako stvorena država, Velika Albanija, sasvim sigurno bi imala dalje teritorijalne pretenzije u regionu. Prema Severnoj Makedoniji, prema Crnoj Gori, prema Srbiji, prema Grčkoj i tako dalje i tako dalje. Dakle, ukoliko bi došlo do sprovođenja dela ovog sporazuma, imali bi za nekoliko godina Veliku Albaniju, a nekoliko godina kasnije od toga, ja se bojim, i Balkanski rat. I da bi ovo sve predupredili i sprečili, da bi iskoristili činjenicu da uprkos svemu ogromna većina ljudi u Srbiji je protiv priznavanja nezavisnosti Kosova. Jedini način da stvorimo okvir za to nezadovoljstvo da ono bude institucionalno pretočeno u dizanje brane ka srljanju, ka tragediji, je da idemo na referendum. Zato nam je potrebno 100.000 potpisa građana Srbije, zbog toga smo tražili danas potpise u Čačku, tražimo u svim drugim gradovima Srbije kao Narodna stranka potpise. To nisu potpisi za Narodnu stranku, to nisu potpisi za bilo kakvu politiku ili stranku. Ovo je nadpolitička, nadstranačka stvar da bi se raspisao referendum na kome bi narod odlučivao. A kada bi se odbacio sporazum na referendumu, tada bi moralo da se vidi kako dalje. Tada bi Aleksandar Vučić izgubio svoju upotrebnu vrednost, ako hoćete, u očima međunarodnih aktera koji mu danas praktično dozvoljavaju i sve i okreću glavu na sva njegova nepočinstva. Tada bi se i u Srbiji stvorile okolnosti da se na Vučićevu takozvanu nepobedivost gleda drugačije, jer bi taj referendum izgubio. Ja sam sasvim siguran da bi to dovelo do koraka koji bi kulminirali u promeni vlasti u Srbiji. A druga i nova vlast u Srbiji, drugačije formatirana, sa drugačijom vrstom vrednosti i vizije, bi i to pitanje Kosova i Metohije gledala da reši, naravno, putem pregovora, putem dijaloga, ali uz zaista jasno iscrtane crvene linije koje Vučić stalno tvrdi da ima, a zapravo ih u realnosti krši i gasi. Da, ali evo čujemo, i to se ponavlja i na nacionalnim televizijama, često da se ponavlja da on ništa nije potpisao, da tu nema priznanja, da ne pristaju da Kosovo bude deo Ujedinjenih nacija, da je to, htjeli mi ne, postao deo pregovaračkog procesa pri Evropskoj uniji, da verovatno nećemo ući, a čini mi se to nije ni cilj ove vlasti, barem na osnovu onoga do sada što smo sve videli. Dakle, šta bi nam bila alternativa? Pa, kao prvo, nije istina da nepotpisivanje nema nikakvih posledica. Tačno je da Vučić nije potpisao francusko-nemački sporazum, ali je napravio dogovor da ga sprovodi u delo. On nije smeo da potpiše francusko-nemački plan zbog toga što je on direktna izdaja. Dakle, nema dileme da je on u sukobu, da je francusko-nemački plan u sukobu sa Ustavom Srbije i da on predstavlja nezavisnost Kosova. To čak ni Vučić nije smeo da potpiše. Ali se zato usaglasio sa njima da to sprovodi u delo korak po korak. I dokaz da je to tako je ovo što sam vam malo pre rekao, da su se Petar Petković u ime Srbije i ne znam ko je bio iz Prištine dogovorili zaista ono što je predviđeno iz Ohrida, to je ta deklaracija o nestalima. Dakle, to je realnost. Bez obzira što nema potpisa, to je realnost i to se dešava. Još uvijek nije kasno da to bude zaustavljeno. I pomenuli ste da je to postao formalno
deo našeg pregovaračkog procesa sa Evropskom unijom. To još uvek nije tačno. Dakle, istina je da je evropski visoki predstavnik Borelj rekao da će to tako biti. Ali to se još uvek nije formalizovalo. Da bi se to formalizovalo na Evropskom savetu, gde je 27 predsednika i premijera država članica Evropske unije, oni treba da se slože s tim da to postane deo pregovaračkog procesa za Srbiju. To će se desiti za nekoliko meseci, ukoliko mu se ne stane na put ovde u Srbiji. Za sada imate 5 zemalja članica Evropske unije koje nisu priznale Kosovo. I koji kažu, mi ćemo uraditi onako kao što Srbija bude uradila. Tih 5 zemalja će priznati Kosovo, ukoliko ne bude se stalo na put ovom planu. Jer ovaj plan predviđa da Srbija prizna Kosovo, što bi onda oni i dalje nastavili da ne priznaju i bili izloženi problemima, pritiscima i tako dalje, ako je Srbija praktično od toga odustala. Onog trenutka kad se stvori konsenzus, odnosno kada svi članovi Evropske unije priznaju Kosovo, ako do toga dođe, e tada bi to postalo problem. Danas kada se kaže, ali priznanje Kosova je već zahtev za naš evropski proces. Moj odgovor na to je sledeći. Kao prvo, evropska budućnost Srbije u smislu ostvarivanja punopravnog članstva trenutno jednostavno nije na stolu. Mi imamo jednu jasno nedemokratsku vlast u zemlji. Tako ustrojene države ne stižu u Evropsku uniju. Ukoliko dođe do prihvatanja ovog francusko-nemačkog plana, mi smo zacementirali tu ovu vlast koju imamo iz ugla Evropske unije, jer će Evropska unija hteti da nastavi da ih ima na tom mestu, jer je ta vlast garant sprovođenja tog sporazuma. A ona je nedemokratska u svojim principima. Prema tome, paradoksalno možda, ali zbog ovoga po meni vrlo jasno, ukoliko prihvatimo i ukoliko francusko-nemački sporazum bude sproveden u delo, tada smo izgubili šansu za evropsku budućnost. Mi moramo reći ne francusko-nemačkom sporazumu, ako želimo da sačuvamo nadu da ćemo da nastavimo da se krećemo ka Evropi. A pitanje samog priznanja Kosova, koje je, naravno, ono je danas već zahtev nekih zemalja članica EU, konkretno Nemačke. Nemački kancelar je ovde došao i pred Vučićem rekao da Nemačka očekuje da Srbija mora da prizna Kosovo da bi ušlo u Evropsku uniju. Ako tome ne kažete ne, onda ćete dobiti seriju novih zahteva. Još više ponižavajućih, možda još i težih. Da li su to zahtevi vezani za Republiku Srpsku ili su to biti zahtevi vezani za kopanje litijuma ili će to biti neki treći zahtevi. Ukoliko kažete, ukoliko niste spremni da kažete ne na pitanje toliko fundamentalno kao što je kršenje vaše teritorijalne celovitosti i ustava, onda će svi da kreću da se od vas ukoriste, iskoriste i da vam postavljaju raznorazne uslove i ucene, i najbolji dokaz da će bi se to tako dešavalo je Severna Makedonija koji tu noćnu moru živi. Severna Makedonija je pristala zarad, ne znam, evropske budućnosti svoje da promeni ime čak države. Sve su, bili su najbolji đak u razredu, uradili su sve što se od njih tražilo. Uveli sankcije Rusiji, promenili ime, radi sve što se od njih očekuje, da bi danas dobili zahtev od Bugarske da ukoliko žele da nastave putem evropske integracije, da moraju da prime Bugarsku u proces njihovog unutrašnjeg odlučivanja o promeni ustava Severne Makedonije. To je toliko ponižavajući zahtev da pred tim pamet staje. Ali taj zahtev od Bugarske Makedoncima ne bi došao da se nisu prethodno saglasili sa ovim ucenama ranije, koje su dolazili od Grčke. Dakle, morate negde reći ne, naravno, na jedan civilizovan način, bez toga da prevrnete sto, porušite figure, zapalite neku ambasadu i tako dalje. Ništa od toga. Morate reći na jedan
smiren, civilizovan, racionalan način podupreti nespornim demokratskim legitimitetom koji bi došao iz referenduma? Ne, mi to ne možemo da uradimo, ali hajde da sednemo za sto, da nastavimo da razgovaramo, da vidimo kako dalje. Zato što želimo mir i stabilnost na Balkanu. Reći ne nezavisnosti Kosova ne mora da znači da ste na bilo kakav način ekstreman čovjek. Da, ali u tom sporazumu, evo sada i to znamo, zaista je prečeno nekom vrstom ekonomskih sankcija iz ostanka pomoći Evropske unije, povlačenja firme. Ne baš. Mm-hmm. Pa i da iskreno budem i ne baš, ako pročitate detaljno taj sporazum. Tako još uspijem po medijima. Ja, ako bude sad ovo odbijeno, bit će katastrofa. A pošto ja ipak imam neko malo iskustvo međunarodno, a i svi ti dokumenti koji su postavljeni su sada javni. I ohridski i briselski dogovor su sada javni. Tamo baš i ne možete da vidite formulaciju koja bi imala direktno značenje i nedvosmisleno značenje uvođenja sankcija. Mogli bi se neke tu rečenice tumačiti. A znate zašto one nisu tu eksplicitne? Baš zato što oni koji su ih pisali znaju da ima jedno 5-6 zemalja Evropske unije. Ne samo nepriznavači Kosova, već i neke druge koji bi rekli, alo, stani, polako. Što čekaj, kakve sankcije Srbije? Čemu pričate? Zbog čega sankcije Srbije? Pa te zemlje koje nisu priznale Kosovo bi rekli, pa ne možemo sankcije Srbije zbog neprihvatanja da se prizna Kosovo ako mi to nismo priznali. Pa onda imate neke druge zemlje koje su recimo priznale Kosovo, ali koje su protiv uvođenja bilo kakvih sankcija na Balkanu. Eto, jedna od njih je Mađarska. Mađarski ministar spoljnih poslova je rekao, dok Mađarska sedi u Evropskom savjetu, neće biti sankcije ni za koga na Balkanu. Za sankcije je neophodan konsenzus. I na kraju, pošto to takođe neki govore, jeste, ali eto vidiš, povukli su se iz Rusije. Ja ću podsjetiti, pričamo o zapadnim kompanijama. Danas je Zapad sa Rusijom maltene u direktnom ratu. Posredno je u ratu. Ne do Bog da dođe i do direktnog rata. Ali godinu i nešto dana Zapad je sa Rusijom u sukobu. 90% zapadnih kompanija koje su funkcionisale u Rusiji pre početka rata u Ukrajini su i danas i dalje tamo. 90%. Povuklo se manje od 10%. Iz Rusije, s kojim su u ratu. Ne bi se povuklo niko iz Srbije. A pogotovo zato što ovde zapadne kompanije dobijaju besmisleno velike subvencije od države i dozvoljeno im je da plaćaju mizerno naše radnike. Oni ovde prave veliki profit. Neće se povuku. A politička odluka koju bi moglo neko da pokuša da natera da se povuku, ne može da se sprovede, zato što nema u Evropskom savjetu konsenzusa po takvom nekom pitanju. Dakle, prećenje Srbiji ovoga momenta je potpuno praznom puškom. Dakle, jedino može se preti Vučiću. Tu možda nije prazna puška. Jer ako imate u fioci organizovani kriminal, ako imate u fioci sve koruptivne projekte koje ovde postoje, a ja sam siguran da ih imaju. Da vidimo njemu se u Crnoj Gori da praktično se da. Sve... Njemu može se preti punom puškom, ali ne i Srbiji. Srbiji može samo praznom puškom da se preti. Pogotovo kako bi Srbija u budućnosti imala neke ljude koje na čelu, koji nisu podložni ucenjivanju. A s druge strane su racionalni, i ne žele da se ponašaju nit bahato, nit kontraverzno, već mirno, civilizovano, demokratski i diplomatski. I se kažu šak, dajte polako da vidimo. Ovo ne može. Ostava da sad videli da ne može. Ako vam Vučić nije uspeo da završi, neće vam završiti niko. Ajmo sad da vidimo šta možemo da završimo. Kako možemo da postignemo neku... Upravo to, imajući pre svega konstelaciju sada međunarodnih snaga i sve ono što se desilo od ukrajinskog rata, kakve su mogućnosti Srbije da kaže ne ili da predlože neka druga rešenja? Pa veliki. Mi samo prvo moramo kažemo ne na ovo što nam je stavljeno na sto.
To sam sada već, nadam se, uspeo da pojasnim i da objasnim. A u budućnosti, ukoliko želimo da podelimo našu zabrinutost sa partnerima, pre svega, koji nas okružuju, a to su zapadni partneri, mi se nalazimo u geografskom smislu, tamo gde se nalazimo, mislim da bi mogli, oslanjajući se na određene principe i vrednosti, koje su bar proklamovano principi i vrednosti savremenog zapadnog sveta, da pokušamo da nađemo neki drugi vid rešenja. I zbog toga taj referendum, ja mislim, je ključan. Jer, znate, niko ne može da ospori legitimitet referenduma. Britanci su na referendumu doneli odluku da napuste Evropsku uniju. I niko nije osporio nijednog trenutka. Možda su ljudi nisu bili zadovoljni tom odlukom. Možda je neko bio jako isfrustriran zbog te odluke. Ali niko nije mogao Velikoj Britaniji da ospori činjenicu da su na demokratski način napravili odluku o svojoj budućnosti i danas i dalje imaju najbolje moguće odnose sa tom Velikom Britanijom. Dakle, naravno, nije Srbija Velika Britanija. Mi smo daleko manji i treba budemo svesni toga i gde se nalazimo i kakva nam je snaga i kakve su nam mogućnosti. Ali ipak nismo ni neka raspadnuta tikva bez korena do te mere da bi morali da pristajemo na svaku ucenu, uključujući i ove jako ponižavajuće, i to ne samo ponižavajuće, već i vrlo opasne ucene, s obzirom da ukoliko ih prihvatimo, slede nove. A u tom velikom svetu, šta će se dešavati i šta će se događati? Naravno, to bi molio pričamo satima, meni to nije strana tema, ali ja bih bio uzdržan od pravljenja ovog trenutka nekih jasnih, konačnih procena toga kako će se ova cela situacija sa Ukrajinom odvijati. Ja verujem da nismo blizu rešenja toga i da ukupni kontekst onoga što se dešava u svetu kao posledica krize u Ukrajini za Zapad nije najpovoljniji i da će se to odraziti i na ekonomska kretanja, globalna ekonomska kretanja u budućnosti. I zbog toga ne treba prebrzo donositi zaključke i govoriti, pa sad ova stvar je gotovo, tu se svet se podelio, mi moramo da izaberemo stranu i to je to. Velika većina sveta nije izabrala stranu i ne želi da izabere stranu u tom sukobu. Ja sam dosta imao prilike da putujem i da razgovaram u poslednjih nekoliko meseci. Što duže traje ovaj rat u Ukrajini, to je manji stepen podrške Zapadu u svetu, koji je na početku bio dosta veliki. I Srbija je glasala u Ujedinjenim nacijama protiv agresije kada je rat počeo 24. februara prošle godine. 141 zemlja je glasala. Sad više to nije toliko snažna podrška, jer su ljudi videli po svetu da ovaj rat ima jako negativne posledice po svetsku privredu, a pogotovo privredu zemalja u razvoju. I sad prosto ne mogu niti da podrže Rusiju, niti da podrže Zapad koji pumpa Ukrajinu sa oružjem, parama, političkom podrškom i tako dalje, i time nastavlja ovaj rat. A posledice ovog rata su jako teške za zemlje u razvoju, koje su suočene sa povećanom inflacijom, koje su suočene sa nemogućnošću da nabave hranu, energente, đubrivo i tako dalje. I oni kažu, ljudi, mi hoćemo kraj rata odmah. A Zapad kaže, ne, ni slučajno dok Rusija ne bude pobeđena. Takav stav Zapada ne nailazi na velike simpatije i razumevanje u većini sveta. Ja ne kažem da mi treba da budemo rukovođeni bilo čim političkim i diplomatskim stavom. Mi treba da budemo svesni da se nalazimo u Evropi, a ne u Africi, a ne u Aziji, a ne u Latinskoj Americi.
Ali isto tako, ne treba da uzimamo baš do kraja zdravo za gotovo. Svako što neko dođe sa strane i neka treća diplomatska liga pokuša da ti predstavi i da ti nacrta kao Bibliju. Samo polako. Nije Sveto pismo sve što dolazi iz Brisela. A zašto vlast beži od referenduma i šta je garant to i da će ga biti ako skupite sve potpise imajući u vidu da su se, kažu, zagubili potpisi Sava Manojlovića. Sava Manojlovića, jest. Baš sam sa Savom pričao o tome, imali smo duži jedan razgovor na tu temu. Naravno da se nisu izgubili njihovi potpisi i učinit ćemo, što se tiče Narodne stranke i poslanika Narodne stranke, sve što je našoj moći i da i toj inicijativi pomognemo da dođe do materializacije i da dođe do razgovora, odnosno do diskusije tog zakona koji je Savo Manojlović predvideo o kopanju litijuma u Narodnoj skupštini. Inače, tu Narodna stranka ima identičan stav kao i Kreni promeni. Mi smo prosto snažno protiv eksploatacije litijuma u Srbiji. Mi smo kao stranka bili, čini mi se, prva stranka koja je izašla, ima tome već 2 godine, sa nezvaničnim stranačkim stavom. Mi smo to usvojili na skupštini stranke kao jedan od utemeljujućih dokumenata. U ustav smo, po znacima navoda, stranke upisali da nema kopanja litijuma. Tako da ćemo učiniti sve da dođe do diskusije u parlamentu oko te Savine inicijative. A zašto vlast beži od referenduma? Pa beži zbog toga što bi ga izgubili. Beži zbog toga što je nemoguće pokrasti referendum kada je reč o Kosovu i Metohiji formulisanim pitanjem, kao što sam rekao, da li podržavate francusko-nemački plan za nezavisnost Kosova i Metohije. To ne može se pokrati. To je 80+. To pola glasača vlasti, koliko god ih pritisli i isturirali da glasaju na drugi način, nisam siguran da bi pola njihovih glasača moglo da glasa za prihvatanje takvog nekog sporazuma. Glasači SPS-a i tako dalje, i tako dalje. Dakle, izgubili bi ga, zbog toga su protiv. Za sada pokušavaju da ga ignorišu, ali siguran sam da će doći i do faze aktivne agresije prema tome. Faza aktivne agresije prema tome će biti faza kada skupimo 100.000 potpisa i kada budemo zatražili od predsednika Skupštine, gospodina Orlića, da verifikuje tu inicijativu kako bi mogli da skupimo, onda, u stvari kako bi mogli tada da overimo te potpise koje smo skupili. Ali pošto će on sigurno pružiti otpor i obstrukciju tome, to je trenutak u kome se mi spremamo za vaninstitucionalnu akciju, koja možda podrazumeva razne stvari. Ali nakon što se skupio 100.000 potpisa. Nakon što se skupio 100.000 potpisa, borit ćemo se za verifikaciju. Posle toga idemo na referendum. Na referendumu sam uveren da će rezultat biti više nego jasan. Može li ta verbalna agresija da preraste u nešto više? Nikad kažem verbalno, nisam rekao verbalno, sam rekao agresija. Sam rekao agresija, volao bih da je samo verbalna. Imajući vidu, evo šta se dešava poslednjih dana praktično sa stanice jedne televizije. Postavlja pitanje zašto su pojedini novinari još uvek na slobodi, a na koju ode da gostuje nemački izaslanik. Skandalozno. Vi to onako diplomatski govorite, ja nemam razloga, više nisam diplomata, a i nisam u zvaničnom kapacitetu u ovoj emisiji. Radi se o televiziji Pink i radi se o visokom predstavniku Nemačke koji ode da glasa, da gostuje na Pinku. Na Pinku na kome se praktično poziva na lišavanje slobode novinara. To je ista televizija koja je učinila ono što je učinila, pa je danas Oliver Ivanović pokojni i ja sam imao specijalne emisije nekoliko puta na Pinku i drugi opozicioni prvaci i tako dalje i tako dalje, a imate danas nemačkog predstavnika koji ode tamo.
pre toga američki ambasador koji ide u emisije na Pinku. To vam je prikaz toga šta će biti ako ovaj plan opstane. Taj francusko-nemački plan. Ako francusko-nemački plan opstane, tada će Vučiću biti apsolutno sve dozvoljeno da radi apsolutno šta hoće. I da kopa litijum i da šalje žandarmeriju da ubije Boga u ljudima ako treba. I Željko Mitrović će biti poželjan domaćin sutra ne nemačkom specijalnom izaslaniku, nego premijeru Nemačke. Ja mogu da zamislim da gospodin Olaf Scholz ponovo dođe u Srbiju nakon što Scholz-Macron plan bude sproveden u delo. Ovaj put u posetu prijateljstva, ljubavi, demonstracije, ogromne podrške vizionarskom, pod znacima navoda, rukovodstvu Srbije koje je uradilo istorijski pravu stvar. I onda mogu da zamislim Olafa Scholza na Pinku i da ga intervjuješe direktno Željko Mitrović. Baš on. I da Scholz kaže kako će da podrži kosmički program ili aeronautički program Željka Mitrovića zbog toga što Nemačka na najozbiljniji način doživljava svoje srpske prijatelje, a pogotovo preduzetnike. To ja može vam delovati da karikiram, a to uopšte nije karikatura. To je nešto što bi konkretno moglo da se desi. I zato ljudima kojima je stalo do toga da Srbija zadrži šansu da bude istransformisana u skladu sa nekim savremenim zapadnim vrednostima, da li evropskim ili nekim drugim, mi danas moramo da odbijemo ovo. Jer ako ne odbijemo ovo, čovjek koji je potpuno suprotnost svim tim vrednostima će dobiti apsolutno punu podršku najmoćnijih centara sa zapada. I onda je Srbija na jedno duže vreme zarobljena u toj ćeliji, u toj negativnoj spirali. I na kraju Olaf Scholz, odnosno Scholz-Macronov plan koji je za nezavisnost Kosova i Metohije, bude li prošao? Sledimo sasvim sigurno Scholz-Macron plan 2, a to je za Bosnu i Hercegovinu. Drugim rečima za ukidanje autonomije Republike Srpske. Jer ako je prošao Scholz-Macron 1, koji je objektivno za Srbiju teži, onda nema nikakvog razloga da nam nas to nestave i taj drugi. A onda je veliko pitanje da li taj drugi plan, Scholz-Macron 2 za ukidanje Republike Srpske, Vučić može da sprovede u delo. Možda je mogu da sprovede u delo ako ga mi ne sprečimo, ovaj Scholz-Macron plan 1 za nezavisnost Kosova i Metohije, ali Scholz-Macron plan 2 za Republiku Srpsku, to je podrazumeva i tamo nekih 800, 900 hiljada ili milion ljudi koji žive u Republici Srpskoj i koji će kažu, čekaj, stani, kako misliš ti sad tu nešto da ukidaš Dejtonski sporazum zarad evropske budućnosti, o čemu pričaš ti vi, čoveče? Pa onda možemo opet da dođemo u neke situacije, da opet dižemo barijere na Drini, uvodimo sankcije, odnosno da ovaj režim uvodi sankcije Republici Srpskoj, i to mu ne bi bio prvi put, kao što znate. To se već događalo. I u toj borbi, kojih sve stranaka očekujete podršku? Evo, imali smo i najavu i samog Vučića da je spreman da kupi vreme raspisivanjem izbora. Da li će tako pokušati vašu inicijativu o referendumu da spreči, da kaže, evo imali smo izbore, to je neka vrsta referenduma? Pa ja ne verujem da, ne verujem da će doći do brzih izbora. Pri svega, zato što mu to ne odgovara u ovom trenutku. Druga stvar, Vučić je rekao da će biti brzo izbora. To znači da neće, jer on nikada ne govori ono što stvarno misli ili ono što je istina. Uvek, bez izuzetka, kaže nešto što je potpuno obrnuto istini. Dakle, em što nema objektivnih razloga, em što ih je Vučić rekao da će biti. Dakle, neće. Ali kad ih bude,
I na kom god da su nivou, Narodna stranka će na njima da učestvuje. A što se tiče ove naše inicijative, koja je nadpolitička i nadstranačka, ja se nadam da ćemo u budućnosti dobiti podršku što je moguće većeg broja aktera i političkih i društvenih. Mi smo već dobili podršku ekološkog ustanka. Aleksandar Jovanović je u taj podržao ovu inicijativu. To što se tiče političkih stranaka, Savo Manojlović je potpisao ovu inicijativu i podržaju je. Mnoge javne ličnosti su radile isto kao što je, ne znam, glumac Petar Božović ili profesor Milo Lompar. Očekujemo podršku i drugih javnih ličnosti. Očekujemo da kada to krene i kada ljudi shvate, što je moguće veći broj ljudi shvati, da stvari odlaze jedna po jedna, da se već jedna dogodila, to je ovo sa ovim prinudno nestalim licima, da je ovo jedini put i da zaista treba podržati ovu inicijativu, da ona je nadpolitička i nadstranačka, kažem, bez obzira što je inicirala Narodna stranka, i da onda zajednički i overimo potpise, da zajednički budemo kontrolori na kutijama i da zajednički proglasimo prvi Vučićev izborni poraz od 2012. do ovde. To bi bio poraz na referendumu. A posle toga bi išli ovi raspisani izbori, kad im dolazi rok 2024. na kojim nisam siguran da bi Vučić najbolje prošao, nakon što na referendumu bude načet. I podsjetit ću vas, kao što je u Crnoj Gori, da bi režim Đukanovića pao, moralo je da to bude iz nekoliko koraka. Moralo je prvo da se desi jedan izborni poraz na parlamentarnim izborima, pa onda na izborima u Podgorici, da bi na kraju kulminirao sa Đukanovićevim konačnim odlaskom sa vlasti. Ovde treba napraviti prvi korak. Najlogičniji prvi korak je referendum. Pre svega zato što je to najlakše zadobiti, a druga stvar, zato što i objektivno imamo jedan ultrabitan razlog da se ne napravi šteta koja je nepopravljiva. Gospodine Jeremiću, hvala vam puno što ste bili naš sagovornik. Hvala vam. Svakako očekujemo vas ubrzo uskoro. Hvala mnogo.